nalazimo se u galeriji Kula u centru Savoje 15. Na ovoj izložbi zapravo daje se presek godišnje produkcije i to najuspešnijih radova studenta sa sve četiri godine studija. To je kao jedna kruna na kraju mog ovog studiranja, pošto je ovo poslednja izložba na kojoj imam čast da učestvujem. Idemo, idemo, idemo. Mislim, nismo imali povrede tokom ove godine. Dosta je dobro bilo. Borili smo se koliko smo mogli i mislim da smo pokazali najviše u ovom trenutku. Tako da ja kao u stručnom štabu FMK mogu da kažem samo da imamo dobru uspešnost. Osećam se vrlo zadovoljno. Mislim da smo ispunili sve naše ambicije. Napravili smo jednu izabranu selekciju najuspešnijih radova i odlučili smo se da izlažemo u galeriji Kula, koji mislimo da je trenutno najaktuelniji prostor, koji jako dobro komunicira sa mlađom generacijom. Vi znate da je praksa našeg departmana da izlažemo u prostorima koji su nezavisna kulturna scena, koji funkcionišu po nekim novim postulatima i vode računa o razvoju savremene scene, tako da Kula je bila taj izvor, želja nam se ispunila i izložbu smo segmentirali po spratovima, pokušavajući da predstavimo sve ono što naš departman nudi, tako da ja mislim da je selekcija odlična, da ima puno dobrih projekata i eto, pozivam sve da do 25. juna dođu i vide izložbu. Ako je zainteresovan nešto više da čuje o samom procesu, 25. juna u nedelju od 18 časova vođenje kroz izložbu, studenti, to jest autori radova, će pričati o svojim radovima. Moramo da ukrademo profesora Vuka Rašumovića na sekund, izvinjavamo se. Četvrtak je projekcija, tako da kažete, bit će i Aleksin film, Aleksa. Izložba je divna, ja volim samo pogrešne fotografije i ne pristajem ni ništa drugo. Mi se izvinjamo što se prekidamo, treba da Miloš Nikolić. Jako mi je drago. Čest. Idemo dalje, idemo dalje. Sve ponosno na sve generacije ove godine i zaista su svi imali spektakularne projekte. Selena Kučević je fenomenalna mlada umetnica, ona je tek na početku svoje karijere, tako da ovde možete da vidite njene radove koji zaista oni su prepuni koncepta. Lepo mi je, super izložba, super su radovi, super ste kreativni, kidate. Dobro večer, kako ste dragi, Aleksa? Pa isto. Dobre! Meni je ovo prva izložba zapravo. Wow. Iako mi ono znači da budemo u nekom prostoru zajedno i da pogledamo i ostale radove. Izložili su radovi za koje nisam očekivala, pa sam i prijatno iznenađena. I tako, ponosna sam na sebe, iskreno što četvrta godina i što smo mogli da izložimo u Kuli. Dobro večer! Dobro večer, kako ste? Možemo i bolje. Osjećam se ganuto, pomalo i počašćen zbog toga što imam prilike da radim sa ljudima poput vas i zbog toga što svake godine iznova mogu da vidim šta sve nove generacije su u stanju da izvade iz sebe. Cela ta kreativna sredina je jako pozitivna, stimulišuća za svakog pojedinca, za mene specifično. Diskurs pre svega. Stvarno sjajna izložba, čestitam svima koji imaju priliku da izlažu, svim profesorima koji su divni. I ono što vi treba da osetite kad ovde studirate, to su mogućnosti. Morate da doživite jednostavno da ste vi vašu zvezdu ostavili na ovim studijama. Ja sam tu jako pojavim. Ja sam potpuno na periferiji. Vi ste vaši glavni ulozi vaše života. Ja imam jedno pitanje. Da. Izvinite, potpitanje. Šta ako ste vi naša zvezda? Oh my god! Idemo 60 sekundi Nikolije. Da li ste iznenađeni što ste dobili nagradu ove godine? Nisam. Tu su mi rekli, sutra ne smete propustiti i ja sam znala. Pred nama je divna budućnost. Da, velika, sjajna, čestna. Drago mi je da ste došli, drago mi je da smo se okupili. Znate i sami da je otvaranje naše godišnje izložbe ovako jedan specifičan svečan trenutak, jer nekako simbolično obeležavamo kraj jedne, da kažem, školske godine, akademske godine. I ulazak u
Kulu Cetinsku je u neku ruku malo promenio naš dosadašnji koncept izložbe, tako da na ovoj izložbi sada u fokusu su nagrađeni radovi, ali moram da kažem da ničeg od toga ne bi bilo da nije vaše produkcije, da nije vaše kreativnosti, tako da vas molim da nastavite da radite, da nastavite da budete kreativni, da nastavite da se zabavljate, uživate, a mi smo tu da vas pratimo. Hvala vam.